Aktivnosti poput nordijskog hodanja i terapija jahanjem pomažu osobama sa invaliditetom, tako što imaju uticaj na fizičke i na psihičke sposobnosti. Povećavaju osjećaj pokretljivosti, razvoja osjećaja za ravnotežu. Nordijsko hodanje je jedan vid rekreacije u našoj zemlji, koji još uvek nije u preteranoj ekspanziji, kao što je recimo u alpskim zemljama i u skandinavskim zemljama. Tehnika je jako jednostavna, može se izvoditi u parku, na terenu. Konj utiče upravo na mišiće koje mi ne možemo vežbanjem tako lako da probudimo i ti spektri mišića koji su u našem unutrašnjem abdomenu prosto su problem za vežbanje gimnastike, nordijsko skijenje i bilo kako drugo. Znači, ovde je konj, neko koje je savršeno. Oni koji su primenjivali terapijsko jahanje zadovoljni su tim vidom vežbe. Lepota i plemenitost konja, njegova toplina i ritam pokreta predstavljaju kombinaciju s jedinstvenim terapijskim učinkom. Neki primeri to najbolje i potvrđuju. Mi smo imali jednog dečaka koji je dolazio iz skladova, sa cerebralnom paralizom. Dečak da je dolazio, išao sa hodalicom i on je posle dve nedelje hipoterapije i svih tih voltažnih vežbi za, koje služe za određavanje određene muskulature mišića, u zavisnosti koje, koji mišići su toj osobi slabi, znači ko njača te mišiće, da li su noge u pitanju, da li, da li kičmeni stup, bilo šta. Ači dačko je bacio posle dve nedelje hodalice i je sam. Značaj pokreta, ne može ništa da zameni, postoji jedna stara kineska po, poslovica koja kaže da poneki pokret može da zameni nekakav lek, ali ni jedan lek ne može da zameni pokret. Osim tih članovi udruženja obolelih od multiple skleroze učestvovali su u aktivnostima poput rasađivanja cvetnih sadnica na Salašu Filipus.